U petak uveče 27. januara održan je 20. jubilarni Svetosavski bal u Beču. Pored mnogobrojnih poznatih ličnosti koji su kako vodili program, tako i učestvovali u njemu, mi imamo nekoga na koga zaista moramo da budemo mnogo ponosni. On ne samo što je pobedio na takmičenju Zvezde Granda 2007. godine, nego se i dosta školovao, radio na svom glasu i koliko sam čitala komentare da se takav operski pevač nije pojavio u posljednjih 15 godina. Na moje veliko zadovoljstvo, Dušan Svilar danas u Grand magazinu. Dušane, dobar dan i dobrodošao. Ćao, Majo, ćao, ćao. Jel si dobro, kako si? Ja sam savršeno. Skoro si nam došao iz Beča. Da. Hoću da čujem prve utiske, kako je bilo na Svetosavskom balu. Prve utiske, evo, veoma impresivno i uopšte nisam zamišljao da tako uopšte izgleda Svetosavski bal u Beču. Čuo sam da se održava, ali drago mi je što sam imao priliku da budem jedan od učesnika i da vidim kako uopšte izgleda ta organizacija toliko velikog svetosavskog bala. To je najveći svetosavski bal u Evropi. Bilo je dosta poznatih ličnosti i da ne shvatiš pogrešno, nisu poznate ličnosti u stvari centar ove manifestacije, nego prosto iz sveta kulture i sveta... Iz različitih oblasti su doprinali tome da se na ovu manifestaciju gleda kao prestižnu manifestaciju, što mislim da zaista takav epitet zaslužuje. Tako je, tako je. Tu je, koliko sam ja shvatio, definitivno cilj da se predstavi srpska kultura na jedan ozbiljni nivo i da se to predstavi ljudima koji nemaju toliko dodira sa našom kulturom, kako da kažem, onako svakodnevno, znaš. Eto, mislim, pored ambasadora raznoraznih zemalja bili su i naši veoma važni gosti, kao i naši režiseri i drugi umetnici koji su zapravo doprineli da taj bal stvarno bude na jednom visokom nivou. Pre svega, jako sam ponosan što sam učestvovao sa mojim dragim kolegama koji su napravili taj bal da bude baš zapažen. Kada si pobedio i uopšte kada si se prijavio na samo takmičenje Zvezde Granda, da li si u stvari razmišljao u kom pravcu bi želao da tvoja karijera ode? Pošto si ti krenuo u jednom, ali si završio u nekom drugom aspektu i segmentu muzike. Znaš kako, nisam nikada razmišljao o pravcu. Uvek sam razmišljao o nečemu što se meni sviđa, znaš. U tom periodu, eto, bio sam posvećen isključivo popularnoj muzici. Kako i muzički ukus sazreva kod čoveka, sve se to nešto nadograđuje i donosimo neke druge odluke. A ovo što sam te nahvalila na samom početku, odnosno što su te nahvalili, a ja sam samo prenela zaista da se takav tenor poslednjih 15 godina nije pojavio na našem konzervatorijumu. Znaš, ja teško da mogu uopšte da išta komentarišem u pitanju toga, pošto ipak sam ja samo izvođač, ja se ne bavim komentarima. Dobro, ipak je to nešto na tvoj račun. Da, stvarno lepo je kada dobiješ takav komentar, ali u suštini ja ću biti posvećen muzici. Bićeš biti skroman, je li tako? Ne, bit ću posvećen muzici, toga ću se držati. Kada ćeš se posvetiti, recimo, zato što smo zaista imali prilike da slušamo i da čitamo tebi u nekom drugom aspektu, kao što sam već rekla, da li kroz operu ili kroz mjuzikle iz prethodne godine Tajne crne ruke i evo sada nastup na Svetosavskom balu, ipak je to na nekom mnogo ozbiljnijem nivou. Sada da li razmišljaš da se okreneš, odnosno isto da se baviš muzikom, ali u nekom smislu u kom si počeo? Ne nameravam ja nigde da se okrećem. Ja ću uvek predstaviti narodu ono što ja volim. Ja muziku delim. A hoćeš nam predstaviti ono što mi volimo, ono što smo mi slušali od tebe? Kao što je Dunavski testament, kao što je dobrovoljni davalac suza i tako dalje. Dakle, narod će svakako moći u narodnom periodu da očekuje, kao da kažem, i malo urbanije stvari u odnosu na ono što sada radim. Moći će da čuje i sa tamburašima projekat, moći će da čuje i sa mojim bendom projekat i naravno klasičan projekat kojem sam se posvetio toliko godina. Vredan si, to znamo i onda čekamo tvoje rezultate. Ja puno znaš, onda ja svaki put nađem se u toj situaciji da moram da ti se opravdavam, znaš, prosto. Pa kako da ti kažem, nismo se družili ovde u magazinima, dosta interesantnih stvari. Kako sam stigao, odmah si krenula, kao, kad si ti bio pre nego što si ti diplomirao uopšte, mislim... To je da bih ti čestitala.
Da, hvala ti. Evo ovako javno isto ti čestitam na diplomiranju. Hvala, mislim, nije bitno. Nije bitno, bitno je da smo tu sada u ovom trenutku i eto, drago mi je da svaki put kada dođem imam šta novo da ti donesem, znaš. To jeste, da. Hoćemo da napravimo malu pauzu, slušamo jednu muzičku numeru, pa ćemo onda da nastavimo razgovor. Može. Moj tata bio bogat čovek, u nasledstvo ostavi mi Dunav, da se živi i slobodno diše. Malo li je ko još dobi više, pa se snađi, svoju lađu nađi. Potoni, Bože me sakloni, med zvezdama vinova je mnogo, sve bih ade zagrliti mogo, pa zaplovi, al valjivi su snovi, kojoj strani svuda su limani, kad šarani u jatima dođu, jednog uzmi, ostali nek prođu. Mudar čovek, u testamentu pisak u dve reči, prva Dunav, a druga sloboda, sve je moje i nebo i voda, pa se snađi, svoju lađu nađi, il potoni, Bože me sakloni, med zvezdama virova je mnogo, bih ade zagrliti mogo, pa zaplovi, al varljivi su snovi, u kojoj strani svuda su limani, kad šarani u jatima dođu, jednog uzmi, ostali ne prođu. Snađi, svoju lađu nađi, il potoni, Bože me sakloni, med zvezdama virova je mnogo, sve bih ade zagrliti mogo, pa zaplovi, al varljivi su snovi, u kojoj strani svuda su imani, kad šarani u jatima dođu, jednog uzmi, ostali ne prođu. Što se Dunav rimuje sa ljubav, što se Sava rimuje sa slava, što se sada rimuje sa nada. Zna lepa Mica iz Zemuna grada. Dušan Svilar, moj gost u studiju Grand Magazine. Ukoliko ste se nešto kasnije uključili, verujem da je tebi 2016. godina bila lepa i bila uspešna. Jeste. I ostvario si se, evo da kažemo, i u mjuziklu Tajna crne ruke. Pa sad, u toj oblasti, kako si zadovoljen i kako uopšte došlo do poziva? Pošto je bilo dosta predrasuda, s obzirom da je i Nataša Bekvalac učestvovala, pa nekako su bili komentari možda sa nekim predrasudama, ali ste opravdali vaše očekivanja nakon premijera? Ne znam, nisam se bavio iskreno tim stvarima, zato što imali smo veoma kratak vremenski rok da spremimo ceo mjuzikl koji je u trajanju od nekih 2,5 sata, malo manje, malo više, sve zavisnosti kako smo pod inspiracijom. Imali smo 39 dana da spremimo ceo mjuzikl. U mjuziklu kojem ima i da se glumi, i da se peva, i da se pleše. Tako da, iskreno da ti budem, samo sam se trudio da budem aktivan na probama i da budem aktivan što se tiče mog sna.
zato što to je u stvari najbitnije za povrat te energije koja te čeka i narednog dana. Ono što mogu da kažem je to da sam i nedeljom bio isto aktivan, tako da nijedan dan nisam imao slobodan od onog dana kada sam krenuo da spremam. Pa dobro, imali ste samo 39 dana. Tako je. Morali ste u tom kratkom roku da se organizujete. Da, bio je baš mali vremenski period, ali sasvim dovoljan da se sve spremi i da sve bude kompaktno. Šta je tebi bilo najzanimljivije i naša publika najčešće reagovala kroz musical Tajna crne ruke? Kada si prosto imao si uvid i imao si tu konekciju sa publikom. Da. Pa svakako izvođenje dela operskih arija na tekst koji treba da otpeva Dragutin Dimitrijević Apis u mojoj interpretaciji i koreografija sa Evropom. Kako si ti snašao u koreografiji? Super. Nije bilo nikakvih problema? Nije bilo. Mogu da kažem da sam stvarno vredno i marljivo vežbao to, tako da nije bilo trenutaka koji bi mogli da me iznenade. I drago mi je da smo, eto, kroz svih 9 izvođenja sve uspeli od početka do kraja da uradimo onako kako je i Ljubiša Ristić zamislio. I kada možemo ponovo da vas gledamo, za sve one koji nisu imali prilike? Za sve koje nisu imali priliku, bit će u martu mesecu, naknadno obaveštenje će biti tačno u vezi sa datumima, opet u Sava centru i u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu. Kako je tebi, s obzirom da si iz tih severnih krajeva, da li postoji možda neka veća trema u Novom Sadu nego što je to u Beogradu? Znaš kako... Si razmišljao uopšte o tome? Ne, nisam razmišljao uopšte o tome. Trema je uvek ista. Mislim, naravno, malo je intenzivnija, nekad je malo manje intenzivnija, ali trema je nešto što je jako bitno za svakog izvođača, jer to je nešto što te drži pod tom tenzijom kada treba da izvedeš nešto što drugi treba da vide. Jer to je onaj trenutak biti ili ne biti, pitanje je sada, znaš. I onda na kraju kada se sve završi, koji je to stepen olakšanja? Pa to jeste stepen olakšanja, ali često se dešava da mi izvođači i interpretatori ne možemo da spavamo nakon toga, znaš. Da nas drži uzbuđenje, inspiracija i neko to nadahnuće sve do 2, 3, 4, 5 ujutru. I to je sasvim normalna stvar, jer, kako da kažem, ceo taj adrenalin koji te drži u tom trenutku, u toku izvođenja te predstave i nakon toga, naravno, je ono što je stvarno velika lepota. Da, to smo imali prilike i da vidimo i na tvojim nastupima kroz i takmičenje Zvezde Granda, ali nakon toga i na festivalima. S obzirom da je bilo govorkanja nekih i za festivale, da li ćeš se prijavljivati kada bude bilo prilike? Pa naravno, kada bude bio festival neki koji smatram da bi trebalo da se prijavim, ja ću se prijaviti. Radit ćeš i na tom pravcu, jel? Radit ću i svakako na tome. Ono što je najbitnije sada da uđem u studio sledeće nedelje i da krenem da radim projekat koji sam davno počeo, a to već dosta ljudi čeka da čuje o čemu je to reč. Ne bih to volao da otkrivam ovako, mislim da će delo samo da kaže za sebe sve što je potrebno. Otprilike kada možemo to da očekujemo? Jel možemo to makar da znamo? Ne u dan, ali u nekom vremenskom... Ja se nadam da ću u periodu februara završiti sve. Znaš što mi još interesuje, evo negde i pred sam kraj našeg razgovora, pošto si završio muzičku akademiju i sve ono što sam već rekla, da li planiraš još da radiš na svom muzičkom obrazovanju u tom nekom zvaničnom formalnom smislu? Pa evo, trenutno sam na master studijama, na istom smeru za solo pevanje. To je eto trenutni stepen na kojem sam posvećen. I eto, to je sad trenutno. To je trenutno, dobro. Vidim da voliš da pričaš o stvarima koje su trenutno, tako da to je trenutno. Svakako najbitnije je ono što je u ovom trenutku, jer definitivno nikoga ne interesuje šta je bilo u prošlosti. Nekoga možda interesuje šta će biti u budućnosti, ali nije toliko aktuelno koliko sada i u ovom trenutku. To smo, Boga mi, lepo ispričali, mislim, za Svetosavski bal, to je bilo najaktuelnije. Da. Onda ćemo se družiti, Dušane, nekom novom prilikom. Rekao si da imaš februar da završiš svoje planove, pa se nadam da ćemo nakon toga ponovo biti u prilici da pričamo. Tako je. A sada ti hvala što si bio moj gost, što si izdvojio vreme. Slušamo još jednu muzičku numeru i družimo se nekom drugom prilikom. Važi, čao, čao. Thank you.
je sve što u noći može biti. Skrilo se sve što u vinu i strasti možeš skriti. Na jastuku još noć i trag, kroz prozor jutro donosi sjaj. Eh, kako me sve podsjeća na kraj. Ma šta ti znaš o ljubavi, to je za tebe strana reč. Nemoj se patiti, ne možeš shvatiti, zato ćuti kad ne znaš već. Ma šta ti znaš o ljubavi, to je za tebe strana reč. Čuti kad ne znaš već. Ma šta ti znaš o ljubavi? Dali smo sve što na prvu možeš dati. Dali jutro donosi sjaj. Da, to je to, to je kraj. Ma šta ti znaš o ljubavi, to je za tebe strana reč. Nemoj se patiti, ne možeš shvatiti, zato ćuti kad ne znaš već. Ma šta ti znaš o ljubavi. To je Dušan Svilar sa numerom Šta ti znaš o ljubavi. Nadam se da ćemo uskoro imati prilike nešto novo od njega da čujemo u narednim mesecima. Mi u nastavku slušamo Nihada Alibegovića i jednu njegovu pesmu. Polako se približavamo i samom kraju Grand magazina. Otkrićemo i ko je ovoga puta ličnost nedelje.